Da sam grobar, svi bi me moji drugovi zajebavali. Da sam narkoman isto, da sam baletan verovatno. Gledam moju decu ovih dana. Ni naznaka da je neko čudno stanje. Gasiraju po kraju, voze trotinete, druže se sa klincima, smeju se. Idu svaki drugi dan u nametnutu virtualnu školu koja im je, verujem, skurčila. Što se mene tiče, neka padnu i godinu, neka ponavljaju i baš me briga. Nikada im više u životu neću pomenuti školu, neka idu ako hoće, ako neće, dovoljno su pismeni. I odveću ih ponovo na more, pa ako nas tamo sastavi neki virus, tamo ćemo i ostati. Snaći ću se. Prostitucija je uvek opcija. Verujem da neko voli debele, mature i glavate poput mene. Verujem da će to mesto biti rajska bašta bez ikakve komunikacije sa spoljnim svetom. Kao Ada Bojana 90-ih. Uđeš unutra, skineš gaće, spoljni svet ne postoji. Gadni ljudi nam prete da nam potroše grad i budućnost, da nam ugroze starost i zbog naše starosti oni moraju da budu naša prošlost. Prestao sam da cirkam pre godinu dana, sada samo pijem pivo i duvam. Navukao sam se na večernje šetnje psa i tu mi se vraća vera u ljude. Kučkari su najbolja ekipa na svetu. Čini mi se da onaj ko deli stanište i hranu sa životinjama ima sposobnost da bude osoba. Niko nikoga ne davi, svi su uljudni i nekako normalni. Maskum Podcast predstavlja Treći svet. Vaš domaćin Dule Nedeljković. Pričali smo o medicinskim problemima, nećemo vas daviti u podcastu o tome, ali skapirao sam da od Uroša, Ane i mene možemo sklopimo jednog onako gotivnog lika, ali opet solidnog doktora. Solidnog doktora, ali opet bi imao neki problemčić mali, ono kao, mislim da smo došli, ono da smo sve do pupka analizirali, a sad dole, ja ne bih smeo da pričam u ovim godinama. Mi smo pristojan svet, nećemo da... U ovim godinama, ono, od prostate naniže ne idemo uopšte, to klecanje kolena i tako. Ana Rodić je gost u podcastu Treći svet, na moje veliko čuđenje ti si uopšte pristala da dođeš da razgovaraš pred mikrofonom, pošto ja znam da si ti jedna od ljudi koje ne odgovaraš rado na pozive ako nemaš neki povod advertising prirode, pošto si ti ipak žena od marketinga i žena koja znaš da prodaš svoj proizvod i baš mi je drago što si došla da malo pročavrljamo, pošto u ovo ludo vreme koje živimo u proteklih par desetina, dekada ili ne znam nija kroz Beograd je prošlo sve i svašta i sad smo kao na kraju po meni nekom repu pandemije jako ružne stvari se dešavaju, ljudi su potpuno počeli da gube sposobnost komunikacije i normalnog razgovora i moje prvo pitanje za tebe je kako si ti uopšte? Super sam, dobra sam, ali čekaj pre nego što ti odgovorim na to prvo pitanje da ti kažem između ostalog, šta mi je prošlo kroz glavu kad si me zvao i zašto mi je bilo super zabavno da dođem. Ti i ja se znamo ceo život, je li tako? Pa nekako tu smo u kraju, znaš sad kad ste se upoznali, mi sad ne znamo kad smo se upoznali, gde ste se upoznali, ne znamo ni gde smo se upoznali. Ali bolje po tebe zvuči ceo moj život, u stvari, jer kad bi, ipak sam bio malo slobodan od tebe. Dobro, okej, ajde, tako, ali mislim, to sve. I ti i ja nikada nismo sedeli, nikada nismo popili kafu, ili tako? A super smo, kad god se sretnemo, sve je to do jaja, smo na ulici, ali nikada nismo sedeli. I sad, u stvari, ti i ja danas prvi put sedimo i pijemo kafu, što je mnogo strava i snijemo podcast, mislim, baš je kao glamurazna neka prva kafa. Baš si me izveo. Izveo sam te prema. Da, to je čudno, razumeš, ali vidiš sad kad kažeš tako nešto, ja nisam sa mojim najboljim ortacima koje znam po 50 godina, ja nikad u životu nisam seo da popijem kafu. A ti si u stvari taj tip što ne sedi? Ja blejim po kafićima, ja sedim, ali nekako ta ekipa s kojom ne sedim, ja njih najviše volim. Znaš što su, moji najbolji drugari, stvarno, ja ne pamtim da sam, ne znam, ispio kafe, pa kao išao na neki razgovor u kafić. Ja obično imam neke druge rituale. Ali to je taj neki, mislim, to je taj neki šarm tih beogradskih krajeva, gde ti u stvari stalno nalećeš na ulici i onda se zaustavljaš. Naprimjer, ako pogodiš takav dan da je subota i nedelja i da ideš do Kalenića,
da je ekipa zuja, ali to nema veze s vremenom, to ja sam, znaš, sad neko bi pomislio kao kad izađe sunce pa svi, ne, to ima veze s nekim horoskopom. I onda se desi da recimo ti, ako si, ne znam, krenuo u 10 iz bilo kog razloga tako rano, da ti, do popodne, do 3-4, ti sve vreme stojiš na ulici i srećeš razne ljude sa kojima pričaš nešto užasno zabavno. Mislim, neviđen provod se desi. Sada pominjem Kalenić zato što između ostalog je sve zatvoreno, mi smo matori ljudi, idemo na pijacu, kupujemo za decu, a i sve je zatvoreno i dosta je dobro zezanje na Kaleniću, moraš priznati. Mislim, imamo i muziku i ceo život se dešava tamo. Pre neki dan sam skinuo Loki masku i znaš ono ko klinci kad mu skine neku kapu, em je ćelav, em nosi masku, ja sam mu skinuo masku i onda sam podstekao njegovu paranoju, pa smo se kao super zabavljali, ali to si u pravu, nismo seli nikada, pričali smo milion puta, kao naš, mi smo kučkari, ali nismo ni šetali kučiće. Uvek je na ulici. Da šetam ono tvoje. Ne, ali nismo se sreli na Tašmajdanu, razumiješ, nismo se sreli u parku, uvek smo se sreli na ulici po ćoškovima. Mislim, samo to. Dobro, sad kad bi ti priznao da sam te gledao iz prikrajka, iz mraka. To je drugo, to nije susret, razumiješ. Sad, šta sam htio da ti pitam, sad kad smo već seli, strašno, ja sam pročitao tvoju priču. Ja sad ne znam kako se ona zove. Ukucao sam ovdje u telefonu, to je bila zbirka priča sa 4 imena. Ubistvo, ljubav, misterija, avantura. Da li se sećam, nemam pojma. Nekako se zvala. Ne, kako si dala tako ime, ne možeš ni ti da zapamtiš od prilike. Pa, namerno, zato što, znaš, mi tako živimo u to vreme. Prvo, sad, zato sam te pitala, pre nego što smo krenuli da se snimamo, ja sam pitala Dušana koliko knjiga je napisao do sada. 7. I tako, 7. Ja imam 5 knjiga, znaš. Dobro. I imam jednu skroz gotovu, neku malu bombonicu koja nije ništa sad nešto to, mnogo sam pametna i kao ja sam sad neka spisateljica, nego je jedna tako charming satirica današnjeg vremena i onda sam kao razmišljala da li da sad, i imam jednu knjigu koja je ozbiljna, koju pišem da budem pametna, mislim da se prikažem, s kojom ću da idem, s kojom ću da idem da gostujem i tako, a ova mi onako, kad najviše bi volala nekako da se to prodaje po trafikama uz cigare ili tako nešto. Loše si smislila. A dobro, to prodavanje knjiga na trafikama je ubilo spisateljstvo. Jeste, zato što, mislim, ovo dobro ima neki, u svakom slučaju... Misliš da je za široku potrošnju ovo? Ne, baš nije za široku potrošnju, pa bih je zato stavila na mesta. Mislim, sad da se vratim sad apropo tog naslova. I kad sam napisala tu zbirku priča, koja je po mojim kriterijumima ličnim jako dobra, mislim za ono kako ja samu sebe pratim, onda kao pa kako ćeš da nazoveš, mislim, znači ta zbirka je u stvari napisana sa konceptom da bude roller coaster kad je čitaš. Pa ti si čitao tu knjigu, ja mislim da sam ti čak i dala. Sjebala si mi ono što sam teo da kažem, pa te puštam sad da pričaš. Ok, pusti me. I onda je to trebalo da ima neki kao bombastičan naziv, lako pamtljiv, da bi ta knjiga bolje prošla. I kao, ne znam, to, znaš, nekakve lepe korice. Lepe korice sam, naravno, to mi je uvek super ako mogu, a to sam napravila, ali sam bila u fazonu, baš neću da ona bude to lako pamtljiva knjiga koja može da se veže sa mojim kratkim imenom, nego ova knjiga mi se baš sviđa i doći će do malog broja ljudi. Mislim, zašto ta neka moja publika, to nije neka naš velika publika i kao, bit će im super smešno kada pročitaju ubistvo, misterija, ljubav, avantura, reklama na kraju. Da. Tako da sam kao htjela da se zezam od početka i zato sam mi dala taj prekomplikovan naziv. Ja imam tu tvoju knjigu sa potpisom i tražio sam da kupim nekome za rođendan, pošto ja kupujem knjige koje se meni sviđaju i strašno volim da poklanjam
I tako uhvatim jednu knjigu pa poklanjam po godinu dana, ko Brega Malog princa, to je njegova fora, on je svim živima poklanjam Malog princa, ne verujem da je pročitao ikada u životu, nema veze. I ja se sećam, na Facebooku sam napisao, stavio sam naslovnu stranu te knjige tvoje, Ubistvo, misterija, ljubav, avantura, reklama, i kad sam pročitao priču Zmajevi, jel tako? I ja sam samo napisao Ana Rodić, jebote. Jel to je sve, i kao, znaš, kao to jebote, u stvari je to tvoje advertising, ja ne znam jaču reč u trenutku da nekoga pohvalim, jer to je, ta priča je meni, majk mi, ja sam, jedina knjiga koja je mene užasno potresla, to je ono Put Makartijev, ono kada otac i sin idu kroz apokaliptične predele. Ove tvoje Zmajeve, kad sam čitao, meni to tako nekako teško palo. I onda kad je izašao film, video sam da ste snimili film, i kao ja sam sad kliktao to kao da gledam, i onda sam bio u fazonu, ma nema šanse. Ja uopšte nisam odgledao film. A sada me pitaš o čemu, zašto sam ja reagovao tako, mislim da tako ima, dobro, nećemo, ajde, nema veze, ima neki tužan kraj, ima neku nešto se tu meni... Pa ne, tužno, mislim... Nešto se tu meni strašno, na ta Ada Bojana, ti Zmajevi, taj odnos, ta kao, ne znam, nevinnost, ti neki razgovori, meni to nešto jako teško palo. Uopšte ne znam zašto, možda sam tad bio u nekoj fazi da žalim za nekim Beogradom koji ja volim, ili konačno sam našao nekog koji ima sličan senzibilitet mome, a sad, znaš, kao ti si rekla nešto što sam ja htio da kažem, možda sam čak bio ljubomoran, što ja nisam tako nešto napisao, nemam pojma, ali kažem ti, drago mi je da ste čak i ekranizovali, kao to, znaš, i očekao sam da je Milutin to radio, ali nije. Ne, znaš šta? Pobegla si ti tamo. Nije, Milutin to nekako nije bio njegov... Mislim, prosto, ne znam nikako da ti objasnim. Nije. Milutin nije. Ne treba mu dati, on nije hteo, mislim, nije bio zainteresovan, a Tamari Drakulić sam ja poslala knjigu celu, tako, na čitanje, kao što mi pisci smo u stvari svi, jer ti nije neprijatno kad kaže za sebe da si pisac ili spisateljica? Meni je jezivo neprijatno. Ja tražila sam šta da kažem, znaš, ako me pitaju, i naročito sad, pošto od tog filma koji je bio, izašao je, na primjer, pre 3 godine, na primjer, tako možda, malo više, nisam ništa novo izbacila, znaš, ne pišem nikakve kolumne, ništa, i onda još mi je gore da to izgovorim o sebi, kao da sam pisateljica. Ali mogu da kažem, na primjer, da sam u storytellingu, u nekom, jel da, nešto, bilo bi super bi bilo da postoji to, kao ja sam storytelling art, a onda to art opet mi zvuči kao, strašno. Meni je lako, evo kad me pitaju šta si po zanimanju, ja kažem glavonja, tako da, znaš, ja pobegnem od toga odmah, zato što ja ne volim to kao sad, znaš, ne daju mi da budem novinar, ne daju mi da budem voditelj, ne daju mi da budem pisac, svi su oni pisci, svi su oni voditelji, svi su oni pametniji od mene, tako da to tvoje je super otvoreno. A i ne samo to, nego mi još kad, znaš, ko sve sebe zove piscem, onda mi to isto, baš ne bi u tu ekipu, znaš, nekako ne bi nikako. Dobro, u svakom slučaju, ne veze, mi smo... Šta ćemo mi tamo, jeba? Pa ne znam. U svakom slučaju, Tamara je, znaš, kad je pročitala tu zbirku, bila u fazonu da ta prva priča, to ona vidi kao film, i onda su se, znaš, taj film je urađen na, čist entuzijazam i ogromnu ljubav ekipe koja ga je radila. Mislim, ja sam uradila scenarijom, kad su krenuli snimanje, ja mnogo volim da idem na snimanje, ne da nešto radim tamo, nego što volim da se onda. Onda su mi rekli, ne može. Aj beži kao. Nisam vrsta pisca koju hoće da imaju na snimanju i ja ih razumem, ja se nisam naljutila. Pa ne, ja bi sigurno imala tu neke ideje i tako. Mislim, na primjer, naterala bih sigurno da snime scenu tu piškenja u pesku,
koja je meni strašno važna mi je u priči, jer sam ja u stvari na taj način htela da napravim metaforu prelaska devojčice u devojku. Dobro. Da, odnosno mladu ženu, šta god. Znaš, jer, mislim, i to je tako je postavljeno. Tako da, mislim, to smo se jako smejali i zabavljali oko toga. Možda niko nema toliko dug mlas. Možda nisu mogli to da izvedu, ono kao, niko ne piški 3 minuta, tako da. Ne znam, ali to je, na primjer, to je to kao zašto pisca ne treba pustiti na snimanje. I kažem, ja potpuno ih razumem. Mislim, to je potpuno okej. Dobro, menjala bi nešto, kao i ona, ja isto imam tu foru, kad završim knjigu, ja je više ne pipam, dok ne izađe. Uvijek i kad sam radio sa urednicima, kada dam knjigu, ja kažem, nemojte mi više slati. A jel čitaš svoje knjige posle nekog vremena? Sa uživanjem. Stvarno? Majke mi, ono, kao ponedeljak sam recimo onu prvu moju knjigu čitao baš dosta puta i uvek mi je zabavna glavanju i dan danas kad pročitam ja se smejem i ono prosto uvek pronađem nešto što ne kapiram uopšte da sam ja uspeo da znači, ne znam da sam ja to uradio. Meni se slučajno mi se desi neki odlomak, sad skoro sam to nešto čak i postavila, isto to kod, što je ovo pametno, mislim potpuno kod da nisam ja napisala, baš sam se iznenadila, ali ja ih ne dohvatam ih i strašno me nerviraju. Mislim, ne nervira me što postoje, neka postoje, ništa mi to ne smeta, ali kao potpuno sam u fazonu, to je otišlo od mene i ćao, sad sa tim, sad je nešto novo. Pa dobro, ja sam... Nemam tu vezu sa njim. Ti si skromna, ja sam narcis, verovatno zbog toga, ja uživam u sebi. Da, ti si dečak, to... Da, ja gledam, Dorian Gray, kao vidi kako je ovaj lip do jaja. Poremećaj koji je vama nekako češći kod vas nego kod nas. Pa zato što smo lenji, znaš, i onda kao, kako ti kažem, meni su žene vredni mravi i ono, ti mnogo više proizvoda uradiš u životu, kako god da to nazovemo, i onda ja iz svoje lenjosti kad izvučem nešto, ja to shvatram kao epohalni uspeh i onda kao, divim se sam sebi da sam uspeo bilo šta da uradim. Bilo da sam odigrao fudbal u školskom, bilo da sam, odveo dete u školu, bilo da sam prošetao psa, ja za sve to tražim ono kao nagradu. Aplauz, ne nagradu, nego aplauz. Znaš, nekako se podrazumeva da moja supruga sve to radi, ali ja kad to uradim, to je ono, brate, to moraju lovorike da padnu i sve te priče. Umro sam od smeha, pre neki dan kada je Maja Uzelac, tvoja dobra drugarica i moja prijateljica, je napisala neku kolumnu gde si ti isto, ono, tipa mene, ja sam ta, ja sam ti kumovi koje si ti pomenula u ovome, i onda sam se nasmejao od srca, pošto sam ono kapirao kao, te gledam tebe Milutina na gajbi, sve sa Kučetom koji gledate sletanje na Mars. Da, to je došao je klinac, moj sin. Ja nemam pojel, znaš da ja nisam ni znao da je to sletalo na Mars. Majke mi rođeni. Da. Sonda, šta, poslali su Đoganija gore, ono. Pa, sad gledaj, ja ništa ne umem da ti prepričam. Dobro, sve sam razumela i onda je krenula ta prva neka onako loša rezolucija fotografija, nije mi bitno, ali gledaš na YouTube-u si imao direktan prenos i onda, ali to je super, mislim, to je super kad imaš decu, zato što te deca u stvari drže updateovanim. Postoji taj korektivni faktor, kad ti kažu to dosadna si, ili kao to nije cool, ili znaš nešto, odjednom se ti šokiraš se kao šta mi ovaj priča, a drugo, znaš, kao otkrivati gomilu nekih novih stvari do kojih ne bi došao da nemaš nekog do 15-godišnjaka do 20 i neke, odnosno dokle hoće da komunicira s tobom na taj način, dok te ne svede na ona jesi mi spremila ručak. Ja imam zen od čerke, znaš, ja imam ono kao ona kad se pojavi, pošto ono kao gledam sebe kad sam bio mali, znaš, i onda ja znam kakav sam ja karakter i sad se ona kad mi se pojavi onako ledeno nešto iza leđa, ja znam da mi se ona primakla tu, ali imam još uvek super komunikaciju s njom i kao proveravam sebe da li sam cool čale tako što s Kučetom prolazim pored njene ekipe Natašu i nema šanse da ona furne kao kamatorac, kao nego ona uvek s radošću dođe kod mene i te njene drugarice i drugari me opkole i kao nešto tu pričaju sa mnom i onda ja kapiram
da sam ja cool Da, čovjek. ja isto sa mnom, odnosno s nama oboma vole da popričaju. Ne baš mnogo, ali dobri smo, da. Tako da, šta ja znam. Ne znam, ja imam tu foru. Treba tu zauzeti taj stav. Mislim, mi smo generacijski, znaš, mi smo drugačiji, a ne možemo, nismo ti ja ista generacija, ja stalno imam taj bug kad sedim s nekim, ali koje si ti godište? 64. Ja sam 71. Dobro, ali to kao ta generacija naših roditelja je drugačiji, imali su roditeljski odnos. Oni su bili matorci, mi nismo matorci. Moji nisu, znaš, moji su baš neki, da, ja sam... Ne znam, meni je Čale rano umro, tako da ja nikad nisam imao oca, možda i zbog toga ja imam tu posvećenost prema deci, a mom ocu je otac umro kad je on imao 9 godina, a moj pradeda je ubijen kad je imao 7 godina, tako da sam ja prvi otac koji traje u našoj porodici. Ti si, čoveče, razbio si lanac. Da, ja sam bio u fazonu, a moj brat od strica kaže, napio se jednom na nekoj proslavi, nemam pojma, i on je rekao meni, a je neki naš klao. I ja kažem, šta pričaš ti? On kaže, pa kao loša karma, kao neki naš je klao predak, pošto mi smo šumadinci preke naravi, i onda je meni kao, ne znam, ja već trajem, tako da je meni to, i onda ja nemam frku, recimo, pre neki dan sam, pošto kraj u kome rastu, meni ja sam tu iza ćoška majke Rosime i družili smo se sa sadašnjom 3., tadašnjom 8. i bili smo po tašu i sve, i onda svaki ulaz mrtvog ima, tako da ja imam malo tu kao frku što moja deca odrastaju i vrzmaju se oko ribnikara, po tašu i tako dalje, sećajući se tragedije i udesa cele naše generacije, i onda imam tu foru da im stalno pričam šta im je, otprilike, da postoje stvari koje su nedozvoljeno dozvoljene, a postoje stvari koje ih treba da se klone, i onda u tome uživam, pravo da ti kažem, kao na neki način edukujem neke male ljude da nije sve zabranjeno. Da, jeste gledali Euforiju? Mislim da ne. Da, mi smo to gledali zajedno, na primjer, i sad je izašlo na HBO ova Deca sa kolodvora Zoo. Gleda se, nemoj da gledaš. Ne, gledali smo zajedno, mislim, gledamo zajedno. Takve neke sadržaje smo u fazonu da pogledamo zajedno. Pa ne, nego, znaš, ako se ti praviš... Mnogo su je ušećerili decu s kolodvora. Ne samo zato što kao ti hoćeš... Ja tu knjigu sam krenula da čitam, samo sam je ostavila, mi je to bilo grozno. Ali mislim, znam da je to kao kultna knjiga nekih raznih finih ljudi. To mi je isto problem kad neki fini ljudi vole nešto, a meni se ne sviđa, onda ne znam možda kako to da izgovorim. Knjiga je grozna, a mi smo kao klinci i bili, kad smo Interrail, mi smo išli u Berlin i išli smo na stanicu Zoo Station i station, kako se već zove, i stvarno su bili to kao nenormalna količina narkomana, raspalih ljudi, oni Skid Row-a, Hustlera, pite Boga. Samo sam htjela da ti kažem da ja mislim da sa decom treba razgovarati, da ih ne treba držati, možda grešim, ali mislim da ih ne treba držati nešto zaštićene i praviti se blesav, jer mi smo, to sam htjela samo da ti se nadoveže na to za razliku od naših roditelja, mi smo generacija koja sve zna. Znaš, mi sve znamo. I sve smo prošli. Znači, nema sad baš ništa nešto da kao ćeš baš mnogo da se iznenadiš. Ne, jer ne moraš ti da može da dođe sad, ne znam šta je internet, znaš, krenuo je Minecraft, na primjer, kad je on bio jako mali, to je nešto što ja nisam znala, ali ti kad znaš tu varijantu šta sve može da pođe po zlu, ti onda to uopšte nije bitno šta novo dolazi, ti to primenjuješ na to. Ja samo prosto sam mislila da je pametno zauzeti stav, isto kao da se vratimo na ulicu, isto kao na ulici, razumeš? Da ti prosto moraš, da bi preživeo na ulici, ti moraš da znaš šta sve na ulici može da ti se desi, koja su pravila ponašanja, gde gledaš, koga gledaš, s kim komuniciraš, s kim ne komuniciraš, s kim si dobar, ne možeš sa svima da budeš dobar. Mislim, prosto to, znači, jer nemam pojma, ja sam dosta rano, mislim, svi iz moje generacije, mi smo dosta rano izašli na ulicu.
Ja sam bila neki četvrti osnovne kad smo mi, kad je to kao krenulo, znaš, u to naše vreme naravno nije bilo ni nikakvih sem fiksnog telefona načina da se dogovoriš, da se vidiš sa nekim. Drali smo se ispod prozora i to sve i bio je taj SKC. Jeste. Koji je, nije imao ograničeno godište i tu smo se skupljali i motali smo se po ulicama i po kraju. I sad ti kao, nekako tu su bili neki stariji mangupi, mislim, svašta si morao da... Ne, sve se znao, tačno se znalo ko je to i koga treba zaobići. Ali je i danas potpuno isto tako na internetu. Jeste. I ti sada svoje dete, razumeš, kad treba pustiš u taj svet interneta i sad imaš tu kao masu tih ljudi koji kao, ja neću da mu otvorim Facebook, neću da mu otvorim, znači ne moraš da otvoriš sve, sve moraš da otvoriš i desit će se to i može bude i ne znam, manijaka i ovog i onog i zlostavljanja i sve kao što nekada su mogli da te pretuku na ulici ili da misliš šta god. Tako da, mislim, i danas isto na ulici moraš da znaš da se snalaziš. Da se ponašaš. Ja sam moje deci rekao, ajde da okrenemo onu priču, ajde učite se na mojim greškama, nemojte na svojim. Znaš, meni je to najgluplje kao čovjek se uči na svojim greškama. Ne uče moja deca na mojim greškama, jer ja nisam uopšte bio, kako ti kažem, ne znam, nisam bio pitom u odrastanju. Mi smo mnogo toga prošli i čak smo bili ta neka ekipa koji su ljudi trebali da zaobiđu ponekada, ako su bili naročito nepravedni, ali mi smo jedno vreme kao delili pravdu po gradu. Otprilike štitili smo sebe od džibera, štitili smo naše drugarice od nekih sa strane momaka i tako dalje i stalno smo bili neki zaštitnici i stalno smo se iz tog bunta borili da osvojimo neku teritoriju i da ta teritorija bude samo naša, počevši ovde od Kosovske ulice, pa Tašmajdana, pa tamo SKC-a ili ne znam čega, ali naprosto nekako je to vreme isto bilo grozno kao i sada. Sada je to ušlo u cyber foru, to što ti kažeš, ja moje deci apsolutno otimam telefon i kažem otvori mi da vidim šta je. Anja, ćerka je blokirala, ne može da je uđe na Instagram ko želi, ona pušta to selektivno, klinac je još blenta, ona još uvijek igra igrice i mislim da je daleko pitomiji od ovoga. Mislim da je malo opasnije biti žensko sada u ovo vreme odrastanje, kada je to ta sloboda. Pa ne znam, znaš, pošto nemam ćerku, znači imam sina i nemam, mislim, ono što sam kao shvatila, prvo ja sam bila šokirana kad sam shvatila da ću dobijem dečaka, jer kao da što ja sam žensko, što ću da radim sa njim. Ko će da ga šminka? Onda sam se dogovorila sa drugaricom koja je isto bila u isto vreme trudna, isto čekala dečaka, da, mislim, to potpuno je besmisleno dobiti sina, a ne napraviti Edipovca, onda mi je bilo lakše. Mislim, tako, to je dogovor i to je lakše. Dobro, vrlo jedan pametan dogovor, da. Tako da, šalim se, naravno. U svakom slučaju, znači, meni kada su dolazila, od 1. do 4. kada su mi dolazili dečaci, ja njih pustim u sobu, zatvorim vrata od njihove sobe i ja ne znam da su oni tu uopšte. Znači, nikada niko mi se ne obrati, ništa ne traže, ni vodu, ni sok, ništa. Oni se igraju tako potpuno zaneseni u nekom svom svetu. Znači, ako jedna devojčica dođe, znači svakih 5 minuta ona ima nekog da mi tuži, ima nešto da me... Znači, potpuno sam bila šokirana. Da li sam i ja bila ovako? Da, sigurno jesam. I to sigurno dođe, znaš, na svoje, kad se onda poraste, znaš, nekako valjda vi ostanete u tim nekim svojim svetovima, a mi smo neke pametnjakuše, pa da. A dobro, ali jer smo sve saznale, sve smo pitale, iskomunicirale smo. Jeste, mi smo bili kao introvertni, vi ste bili ekstrovertne i onda kao sve si saznala, zašto? Znaš, kad te neko kucka problema pa te pita. To pitaš, dobiješ odgovor, onda nešto vezuješ, ovako, nešto sad. Moja ćerka je mene pitala u liftu, za ženu koja je bila s nama u liftu, zašto je ova teta ovako ružna. Ja sam bio u fazonu koji nemam blama, baš me briga što je ta teta toliko ružna, ali ja sam joj rekao, ajde objasnit ću ti kad teta izađe, napolje, žena je, ne znam, mislim da je bilo vrlo neprijatno, ali eto, ta radoznalost, znaš, nekad to ume da bude jako simpatično i plašim se, znaš, ja se plašim dobrote. Majkim, ja se plašim dobrote, kad je neko dobar, on je po meni odmah automatski naivan i onda ja imam taj oprez da
da ne veruju svakome, jer niko nije ovde dobronameran. Ali mnogo je važno, nemam pojma, ja sam baš, ja mislim o sebi da sam veoma dobra osoba. Dobro. I kod mene je to stvar odluke. Nisam ja prirodno dobra. Aha, ti si odlučila da nego ja sam odlučila i radim na tome da sam stalno dobra i ispravna. Tako da, i mislim da je to, da tako treba. Pa dobro. Znaš, tako da nije dobrota, nije vezana za naivnost. Naivnost je nešto drugo. I neznanje. Naivnost i neznanje. Pa dobro, evo ja ću sad odlučiti da budem dobar. Ja ću budem dobar idućih 7 dana i onda javi kako ti se čini. A mnogo je dobro. Mnogo je dobro kad si dobar. Ja sad ispitujem stalno sebe, evo već godinu dana, ja sam dušan i ja sam alkoholičar i ja već godinu dana ne pijem. I sad sam ti malo pre rekao da ceo život sam morao, ne znam, imao sam takvu brzinu da sam prosto morao da je gasim nečim, da li je to cirka, da li je to duvanje, nisam se zezao sa teškim drogama, pošto mi je to bilo dosadno. I sad sam prvi put kao godinu danas treti, ja sam sebe onesposobio kao spisatelj, pošto ja ne mogu ništa da napišem, jer sve što napišem je užasno glupo i dosadno. A počeo sam da sanjam. I sada, nešto kad sam razmišljao, sad kao ja i ti ćemo da se nađemo na ovom dejtu ispred mikrofona, prvi put u životu sednemo, popijemo kafu, prošao sam kroz onu celu priču o Harvey Weinstein, ali tako se zvao, onaj degenerik u Americi što je napadao njegove, onda se desilo ovo sa ovim čovekom ovde koji je imao škole glume i ja sanjam pre neko veče, brate, da ga bijem na pokretnim stepenicama. Kao sad, znaš, kao ceo taj kao neki pravedni bes koji ja imam se događa u momentu da ja bijem Miku Aleksića na pokretnim stepenicama i ja to sanjam. I ja se probudim i kao ponosan na sebe što sam ga prebio. Neku si pravdu. Ne, nego, znaš, i onda razmišljam, pošto si ti vrlo otvoren i pošto si ti kao ceo život žena u ringu, bukvalno, jer Beograd je veliki ring i mnogo toga je prošlo pored tebe, ne kroz tebe, nego pored tebe i mnogo toga si videla i imaš iskustvo neko. I ja prosto sad, znaš, da li je to generacijski ili nije, ja uopšte ne insistiram na tome, ali nekako smo mi branili svoje ribe, svoje drugarice, svoje devojke. Ne, uopšte nije stvar u tome, znači, sad ću ti kažem, ja bih volao stvarno, pošto ni sa kime nisam pričao sem sa Bojanom Maljević o tome, ali Bojana je bila toliko potrešena celim tim događajem da nisam uspeo na pravi način da... I dobro, nije ta pozicija, ja sam isto išla kod Mike vrlo kratko, do duše, išla sam, moja jedna od najboljih drugarica u osnovnoj školi je njegova sestričina i mi smo se družile, pa smo krenule zajedno i bile smo vrlo kratko, zato što smo nas dve bile, landare smo bile, znaš, nije nas držalo. Nije te držalo mesto, da. Pa da, nešto je to bilo mnogo, znaš, nismo bile dobri đaci uopšte, sad, znaš, to moraš nekako da budeš posvećen, da budeš dobar đak, da hoćeš da slušaš nekog starijeg, tako da, ja u principu u životu sam imala problema s tim autoritetima, nisam bila vredna, dobra učenica i tako to i samo sam prosto to se provodila i dobro zabavljala sa nekim ljudima koji su meni bili zanimljivi, bez obzira na njihove godine ili mislim bilo šta. I to čitala knjige, išla u bioskope, gledala filmove, punila se nekim sadržajima koji su mi bili prijatni. I malo sam ja tako vaspitana, znaš, meni su to išlo u prirodu, znaš, to sad što smo pričali pre nego što smo uključili mikrofon, primali vakcine za Afriku i tako to. Tako da, znači, moja želja je bila još pre nego što je sad krenula cela ta stvar da se dešava, stalno da imam kao da napravim neku malu publikaciju u kojoj bih pobrojala sve na šta treba upozoriti devojčice i na šta mi nismo bile upozorene. Tipa, ne sme niko da ti prilazi, da se naslanja na tebe u autobusu. Znaš, mislim, takve neke stvari, ne sme niko. Imala sam situaciju, isto sad,
možda prošle godine, bilo je leto, kod Pete Beogradske, sedi, znaš, neki čika, pije pivo u onoj kafanici koja je baš na ćošku i prolaze devojčice koje su izašle na odmor iz Pete Beogradske. I on pije pivo i viče za njima to, kaka si to bučena, ne znam, mislim, neka gomila ružnih reči i ljudi prolaze, znaš, svi prolaze, znači, ova prodaje pljeskavice, ovi na pijaci nose, znači niko, znači sad tu hodaju neke mlade devojke koje su maloletne, neki degenerik sedi na ulici, viče i niko ne reaguje na to. I ja sad sa onim kolicima, znaš, od pijace, se vratim i kažem, kako pričaš, bre, to sa tim devojkama, bre, hoćeš sad da ti zovem pandure da te polome? Sme ovde kod tebe da se psuje ili ne sme? Mislim, da se zaustavi. Znaš šta, on meni kaže, šta je ti? Znaš, jer ipak ja sam žensko, znaš, ima on to svakako... Ne zna on u tom trenutku da ja idem na boks i da mogu da ga stvarno polomim, razumeš? I onda, znaš, uzme onu kriglu sa pivom i šljusne me i stvarno me polije, ali strašno mi je bilo važno da su te devojčice videle da je neka žena stala i rekla to nije u redu, razumeš? Znači, i zato je užasno važno reagovati, ne samo kao žena, nego je kao muškarac, kada na ulici naiđeš na situaciju, mislim, to je jedna od milion situacija, razumeš? Ja sam malo idiot, ja se to stalno svađam po ulici, ali, znaš, onda je bio isto, to je smo imali, moj klinac, ja se toliko svađam po ulici da je moj klinac, kad je bio mali jednom, nešto udarala sam rukama o kola nekog isto to kretena koji se parkirao, znaš, zablokirao mišarsku, sneg, ne možeš i onda se krenula da mu udaram, da ga psujem, i odjednom nema mi deteta, znaš, gde je ovo, a on stavio ruke na lice i nalepio se na zgradu, kao nema ga, znaš, on je nestao, jer već ga je sramota, i imao je fazon da kao kad se potuče neko ispred muzičke škole, a ja treba dođem po njega, on kad me vidi kaže, joj, dobro je, mislio sam da si išla tamo da se biješ sa njima. Mislim, znaš, stvarno onako, znaš, na nepravdu ne možeš da ne reaguješ i nećeš ti dobiti batine, a ljudi misle da to se njih ne tiče. Znači, tičete se. Znaš, kad je sad, isto kad je bilo ovo, kad je bilo pre 2 godine, kad je staklar zaklao pekara, razumeš? Ja sam kod njega uramljivo slike, brate. Svi smo. I vrlo ne mogu da nekako skapiram šta se desilo, znaš, onako. Ali kapiraš, to se desilo zbog love. To se desilo zbog nekih 20.000 evra, tako nešto je bilo. Bila je neka konkretna cifra love, razumeš? I kao, desilo se ubistvo. Šta god, nek sud će to proceniti šta se desilo. I sad kao to se tebe ne tiče. Kako te se ne tiče? To se desilo, znači 5 zgrada od tebe sa nekim ljudima koje ti ujutru kada ideš da šetaš kuće kažeš im ćao, deste, dobro jutro, i jednog i drugog sarađuješ, znaš. A to je znak, kad se takve stvari dese, to je znak da će sutra to dođe u tvoju kuću. Normalno, približavati se. Znači sve što se dešava od nepravde, da li je to sada na Nepalu ili je to sada potpuno nebitno gde, znači to će sve stići do tebe i samleti, tako budeš pričao. Samlećete ako ti ne govoriš, to nije okej, stani bre, ne može to tako, razumeš? Znači ne može, nema romska zajednica, žene se maloletne devojčice. Ne može. Znači, ne može. Ne, ali treba neko zaista da u jednog dana lupi rukom stoji i kaže ne može. Pa da, ali pošto nema tog nekog ko će to da uradi, znači mi pojedinačno moramo stalno da znamo i da vaspitavamo svoju decu za nešto što treba reći nije u redu i to tako ne može. Sad se vraćamo na početak koliko smo digresivni, katastrofa. Odlično. Znači, sad se vraćamo na tvoje prvo pitanje. Znači, to su uradile ove
mlade žene. One su izašle i rekle su ne može. Dobro. I onda su otvorile to Pandorinu kutiju svega toga šta se dešavalo na drugim fakultetima, po drugim školama, javljale su se devojke sa svojim iskustvima i tako dalje. I sada to više, znaš, neće moći tako. Jer sada će sledeći kreten koji bude mislio da može da izmanipuliše neku mladu devojku. I tu ušte, mislim, naravno strašno je što su one maloletne, ali to nema veze sa tim da li si maloletna ili si punoletna. Toliko. Mislim, ima veze naravno, ali ima veze sa nasiljem, ima veze sa tim da si ti žensko i da oni smatraju da si ti prosto neko niže biće i da oni mogu da ti govore šta hoće i da se ponašaju kako hoće, razumeš? Mogu da ispričam, imala sam super to. Isto bilo nešto, pas mi je bio bolestan i onda prelazim ulicu užasno sporo, zato što je stvarno bio bolestan. I sad kao lik hoće s kolima da prođe, ne može da prođe zato što ja prolazim sporo i krene nešto da mi viče i ja mu sad tu dobacim nešto grozno, da opsujem ga šta god. I međutim, on stane kod belgijske ambasade da me sačeka, da me nagazi sad, kao nije mu dosta, kao nego sad će on meni to, da me izmaltretira, razumiješ. Međutim, on ne zna da je čuvar belgijske ambasade moj drugar i da će da ga polomi. I sad ja hodam nogu pred nogu, užasno, sigurna u sebe, koliko si glup, brate, razumiješ. I priđemo, on otvori kao, slušaj Snajka, a to Snajka, Seko, to sad tačno postoji tih par izraza koje kao, da, znači, i ja tu krenem da urlam na njega, očekujući da će sada moj drug čuvar belgijske ambasade videti mene da urlam i doći da ga to, ako ne prebije, užasno nešto ponizi i izmaltretira. Međutim, on je na pauzi, očigledno. I sad ja shvatam da ću možda i da popijem batine. Srećom nailazi komunalna pandurka, znaš, koja kao to, sad nju nisam videla. I kaže, gospodine, ne smete da se parkirate na ovom mestu. On go, nisam ja parkiran, nego ne znam šta. I ono, ne možete da se parkirate. I onda ona razrešila stvar, nije stala na moju stranu, kao što bi stao moj drug, ali ga je oterala. Eliminisala. Imaš ovdje u knjizi Glavonje jedno prepodne, kad sam ja skupio decu, pa tako idem, pa se svađam sa svima i ja imam tu priču, ali dobro, ja imam 100 kila i 190, meni je nekako lakše. Da, znaš, malo imaju veći zazor prema meni nego prema tebi, ali to je i dalje, znaš, kad pričam o tim devojkama, ja bih strašno volao da sam ja bio pored njih, jer ja bih ih zaštitio. Znaš, ne znam, mi smo generacijski drugačiji i onda ja imam malo tu podozrenje da ti klinci malo gledaju samo svoju bulju i da su oni negde u nekom tom sistemu vrednosti nešto izgubili, plašeći se da će jednog dana materijalno opstati i da su prečutkivali neke očigledne stvari koje mi nismo radili. Mi smo najebali ovde u drinku sa Mišom, mi smo mogli da svi da budemo izbačeni iz škole zbog Milana se zvala naša drugarica, ona je na kraju otvorila frizerski salon, ona je bila jako siromašna i nju su svi živi vređali, i stariji razreda, i onda smo se mi pokupili, bila je ogromna tuča i mi smo na kraju, koji smo tukli te degenerike koji su nju dirali, bili smo privođeni na informativne razgovore i tako dalje, jer to je otišlo mnogo daleko i tad smo uzimali pravdu u svoje ruke, onda smo shvatili da ne treba uzimati pravdu u svoje ruke, jer ćemo najebati i prosto, ali ja ne znam, ja gledam svoju ženu, gledam svoje drugarice, gledam tebe, znaš, ja tražim nešto kao uvijek pitam jesi dobro. Pa ako nisi dobro, reci mi jebote, znaš, nije sramota meni reći da nisi dobro. Znaš, mislim samo gde je razlika u stavu nekom. Znači, ne trebaš ti meni da me braniš. Ti meni trebaš da si okej. Ne, da mi kažeš. Ne, to je kao na nekom prijateljskom, razumiješ, znači, važno je da ono što kao treba da izgradimo kao društvo je to da ti meni trebaš da mi pomogneš kad imam neki
ne znam, neku dilemu, neki problem, nešto što je tako, ali znači ne treba mene niko da brani. Ne da te branim, nego znači, jer je poenta je da to što su one uradile je užasno hrabro, one su izašle i rekle su to nije u redu, razumeš? Nema šta, i sad mi smo svi njih podržali i to je okej, ali nema šta tu da se braniš, ti moraš da naučiš da se sama braniš u životu. Sad, znači, ja ne znam kako, mislim, ne postoji način kada si ti mlada, izmanipulisana, znaš, to prosto, ono, ne možeš da se braniš, ti si, zato je, mislim, tu je ono glavni problem. Ali onda mi kao društvo moramo da jasno damo do znanja svim tim psihopatama i monstrumima i siledžijama i sve ostalo, da ako urade tako nešto, posledica toga će biti mnogo strašna. Mnogo strašno. Razumeš? I onda će oni malo da razmisle da li to smeju da rade. Ali mi smo još uvek u društvu u kome taj majmun koji vozi kola misli da je potpuno regularno da stane na sred ulice da bi se svađao sa mnom i da će se mnogo dobro osjećati, a to ne bi radio tebi ili nekom mišićavom momku. On tako priča sa mnom samo zato što sam žensko. Da ti ne pričam kako pričaju s tobom kad si solo keva sa malim detetom na ulici ili u parku. Znači, na Tašmajdanu sam imala lika, neki ćale, je bio sa svojim klincem koji je kao igrao fudbal, ne poznajemo sve što je igrao fudbal sa mojim detetom i onda ga je namerno, mu je šutnuo loptu tako da je njemu krenula krv na nos. I onda se taj ćale smejao. Znaš, da sam ja bila ćale od tog dečaka, on se ne bi smejao, a da sam bila veliki mišićavi ćale, onda bi mi prišao pa bi mi rekao, izvinite gospodine, njemu bi lupio ćušku i rekao, šta si to radio? Ali pošto sam ja, mala žena, bila tu sama sa svojim detetom, njemu je bilo smešno. Ali onda on nije očekivao da ću ja da uzmem pikslu i da mu kažem kad ti polomim te zube, da vidim kako ćeš da se smeješ, razumeš? Onda sam pobegla, naravno, brzo. Ali mislim da ne bi dobila batine, ali hoću da kažem, treba pružiti otpor. Ali moraš da pružiš otpor, razumeš, nekad kasno, ne postoji kasno, samo znači užasno je važno da stalno govorimo to tako nije u redu i to tako ne može. I ja sam, očarana sam hrabrošću i ne znam, elokventnošću i načinom na koji su te mlade žene iznele celu tu situaciju, baš su carski iznele i mnogo mi je drago da sam još uvek živa da doživim da te mlađe generacije su tako super i hrabre, jer u mojoj generaciji kad smo mi bile mlade, to ne bi bilo šanse da se desi. To ti kažem. Jer smo bile nekako... Kurčevitije, jer imali ste veću zaštitu. Ne, te stvari su se sigurno dešavale, nego nijedna devojka ne bi izašla to da kaže javno u moje vreme, kad sam ja imala 20 i 21 i 22, to ne bi, zato što bi znala da ako izađe, da će da je znači, sahrani društvo, da će ona da bude ta što je obeležena i tako dalje. Ali onda sam, ja sada, sa svojih 50 godina, užasno srećna da sam doživela neko drugo vreme gde se društvo ipak pomerilo na bolje i krenulo je u tom pravcu da, mislim, prosto sam, znači to, aplaudirala sam, eto to. Znaš što sam ja u stvari hteo da te pitam, sad sam se setio, pustio sam da ispričaš i jako mi je drago što imaš neku tu bezobraznu notu, ali pozitivno naravno i što ne daš na sebe i što podržavaš baš na tako visokim vokalima to, podržavaš svim srcem, vidi se da si ceo, ali meni nije jasno gde je prag sramote. Meni, recimo, da se nešto desi, ja ne znam šta, da me ti pitaš šta ti se desilo, ja bi ti rekao sve. Otprilike, imam proliv, drogirao sam se, loše mi je, ostavila me riba, silovala su me 3 lika na Partizanovom stadionu, silovala su mi 3 lika. Znaš, nekako, ja ne shvatam zašto ljudi kriju. Zato što si ti muškarac, a ja sam žena.
I zato što misliš da ti ja ne bi pomogao? Zato što pa ne treba meni tvoja pomoć. Ne pomoć, zašto? Reagovao bi, jebote. Znači, ali meni ne treba niko da mi pomaže i ne treba mi niko da me brani. Osim države. Znači, osim sistema koji treba meni da obezbedi jedan normalan život u kome ja mogu sama da hendlujem svoje situacije. Znači, kapiraš, znači, grozne stvari se dešavaju, da, to je deo života, dešavaju se, šta da radiš, nalećeš na budale, da, jeste tako, nalećeš na budale, ok, preživi, mislim, sve se preživi, razumeš, prežive se mnogo gore stvari, ali je problem u tome što je položaj žene kod nas, koliko god, znaš, sad ti to ne možeš iz svoje perspektive, ne možeš da vidiš, pošto to kao imaš 2 ćerke koje obožavaš, imaš predivnu ženu, živiš sa ženama, obožavaš, izvini, imaš sina i ćerku, ali hoću kažem, razumeš, okružen si nekako ženama koje obožavaš, koje poštuješ i tako dalje, ali, znači, ti si malo je, to je šačica tih muškaraca koji su emancipovani i koji tako žive. Znači, uglavnom su muškarci, beli muškarac je taj koji misli da vlada svetom. I mi smo svi, znači, i žene, i ljudi drugih rasa, i mislim, mi smo svi nekako neprekidno zlostavljani, nekada u maloj, minijaturnoj količini, a nekada u velikoj količini od njega. I kao to je samo nešto što treba ispraviti. Benefit mog života su moje drugarice, majke mi moje, mislim, ja imam toliko, okružen sam sigurno 10-20 prijateljica koje imam i ja sam sve najlepše u životu doživeo od tih žena. A oženio sam se najbolje, otprilike oženio sam se ženom s kojom sam želeo da zasnovim porodicu, ali to neko poštovanje koje sam ja imao prema svojim drugaricama, one su meni žestoko uzvraćale i u toj nekoj komunikaciji, znaš, ja sam strašno kao bipolaran i sa muškarcima i sa ženama i tačno znam s kim kako mogu da se ponašam. Ako treba da idem da pijančim, da se bijem po stadionu, ja imam ekipu. Ako treba da sedim i da kulturno kuliram i pričam nekim lepim, finim stvarima, imam tu ekipu. Ako treba neko da mi pokaže ko je hrabar, definitivno žene, brate, kad god mi je bilo frka, ja sam jaukao, naročito kad sam išao na operaciju žuči, ja mislim da sam ih smorio celu žensku populaciju iz mog telefona, sve su me tešili, onda sam ja svoju kao, ne znam, narcisoidnost time ubijao. Tako da su žene meni omiljena sfera, što ja kažem, i strašno me ljuti kada je neko loš prema njima. Naročito me ljuti kada dolazi do neko to u kulturi u kojem se ja i ti ajde koketiramo, jer mi smo kulturno rođeni, čim smo rođeni u Beogradu i čim se tu, ne znam, sečemo po ulicama i viđamo skoro svakodnevno, mi smo rođeni da živimo drugačije. Mi smo samim svojim pojavama i samim svojim životima već neka revolucionarna pojava u tom socijalističkom vremenu gde smo živeli kako smo živeli. I sada ti kada si napisala Lisice, sećam se, Gorčin to režirao tako, i onda sam ja pitao ko je pisao Lisice, on je rekao tvoje ime, ja sam rekao ok, a onda je neko tu rekao, otprilike onako baš glupo, seljački, pitao, a ko je ona? Znaš, kao, kako ja ne znam za nju, ne sećam se ko je bio i onda, znaš, to je bilo pre 20 i više godina. I sad kao ti, pošto si žensko, kao što te taj kulov ne zna, sad si ti odjednom nisi dovoljno dobro da napišeš neke Lisice ili već ne znam ja šta. A by the way da ti kažem, ja sam jedini koji sam zdušno branio tu seriju u mojoj ekipi, pošto oni svi mrze Gorčina, jer misle da je multipraktiker, navija za Partizan, ali opet ne mislim više mislim figurativno da ga mrzimo, volim ja njega naravno, ali kao svuda se utrpao i sad kao on će režira Lisice, kao 4 gradske ribe. Ma da ti kažem, znači to s tim Lisicama, ja mislim da je to je super što mi se desilo tako što su me razapeli na sve strane, zašto je to, nekako kao kad si mlad, pa nešto očekuješ, sad nešto desit će ti se u karijeri, nešto. Mislim, ja kad sam bila klinka,
ja sam stvarno verovala da ću nešto da osvojim svet, ali ne nekim uspehom kao neka kao super pametna spisateljica, nego uopšte, znaš, ne mogu ni da ti definišem, ali nešto sam mislila, ja ću puno putovati, ići ću svuda i tako. Želela sam čak da budem da radim za Ujedinjene nacije, da idem u Afriku, nešto tako po tim kao egzotičnim predelima. Mogu se budeš stewardesa kao ja što sam bio, pa da. Lako je bilo. Da, ne znam zašto. Pa nisam, zato što kad sam ja, znači, napunila 19 godina, krenuo je rat, znaš, tako da nisam, mislim, zaustavila su se putovanja. Da. U svakom slučaju, te lisice su bile kao nešto što bi trebalo da se zove uspehom, jel? Mislim, bile su jako puno gledane. Ali nisi ti bilo kao... Da, a onda taj uspeh je doneo neku gomilu nekih jezivih komentara i to kao šta je to... ne znam, mislim, sa sve tim seciranjem, da li je režirano, da li je pisano, ko tako govori, zašto te devojke tako govori, mislim, ja sam bila potpuno zbunjena, zato što ja uopšte nisam mislila kad sam to pisala da je to neka velika stvar. Znači, ja sam to napisala, ja sam imala tu knjigu sebi samoj, koja je bila moja druga knjiga, koja je bila bestseller i u toj knjizi su neke 3 drugarice koje kao prolaze kroz sankcije, odnosno idu u clubbing, a zemlja se raspada i to je kao radnja te knjige. I onda je mene urednik tadašnje Komune pitao da li bih ja probala da napišem seriju o tako nekim drugaricama koje kao žive u današnje vreme. Kao, mislim, dopalo mu se taj moj ženski način pisanja. Maksa ili... Ne, Sloba Terzić. Aha, Sloba Terzić, okej. Tako da sam ja onda to sela, napisala, njima se to dopalo i kao ajmo da probamo napiši seriju pa ćemo vidjeti da li će to RTS uopšte hteti ili neće hteti. To stvarno tako bilo. Ja sam pisala, urednica u RTS-u bila Biljana Maksić, koju ja tada nisam poznavala. Njoj se to mnogo dopalo, bilo je smešno. Da, onda su oni to preuzeli, produkciju svega toga i tako je napravljena serija. Znači, ništa, ja sam samo kao prosto razmišljala o tome da ono što je mene nerviralo u tim srpskim serijama koje sam gledala. Da, a onda usred pisanja toga mi se javila drugarica koja živi u Londonu, Hajdana, koja je isto, Hajdana Baletić, koja je isto spisateljica i rekla mi ovde ide neka serija kao ide do video kluba, pogleda i tako dalje. Tako da nisam ja to pisala zato što sam znala za Seksi grad. Ja sam to bila pozvana, pa nije slučajno, nego sam ja i pisala svoje 3 neke cice koje piče kroz grad. Da, bilo ih je 4. Ne, u lisicama, nego kažem ti u knjizi, u romanu, koji je u stvari to sve, znaš, i ništa, i onda je to kao izašlo i sad ti kao treba da se osjećaš nešto strašno dobro, što kao je to, ima neki fenomenalan rating i sad ima puno ljudi kojima se to sviđa, ali su naravno ovi ljudi kojima se ne sviđa glasniji i više do tebe stiže. I ja sam bila u fazonu, brate, šta će bre meni ovo u životu? Majke mi. Znači, bila sam u fazonu, kao i dođem u kafić, znaš, i onda sad ljudi koji kao do juče se bace na mene, gde si, sad nekako nisu sigurni da li je cool da mi se cool jave ili nije cool, znaš. I to je super, to je fenomenalno zanimljivo. Tako da, ja sam baš mnogo sam zahvalna životu na tom iskustvu i na toj strašnoj ogovaračini, mnogo više na tome nego na uspehu serije. Mislim, ja nemam... Teško gradskoj ekipi pada kad se neko izađe iz Bleja. Znaš, kao i za mene je bilo ono fora kao, on je Blejač, on je Blejač sa akademije. To mi je bilo kao... A do tog momenta sam toliko toga uradio u životu i dobrog i lošeg i sve, da bi kad sam postao kao pisac, tad je krenula pljuvka, ja uopšte ne kapiram to, isto kao ti, ja ne shvatam dimenziju da mi nešto bilo šta radimo što nije uz nas. Ti radiš, mislim, a čekaj, za tebe ono prozivaju kao gradska blejačica, kao Ana Rodić, ona je blejačica, a niko nema pojma ko si. Znaš, niko ne zna, znaš, da ti ipak imaš iza sebe
ne mogu da kažem pedigre, to je ono životinska fora, neko prosto imaš biografiju. Pedigre ne zaslužuje. Pedigre dobiješ ono ko kuca, kad se rodi dobiješ neki pedigre i to ti ništa ti to ne znači u životu, ali ti znači ono, razumeš, znači ti ono što ti uradiš, znači meni je ono ulica u tom smislu bila mi je nekako važna. To je ulica je bila mesto na kome se sve dešavalo. Kada sam ja bila klinka i kad sam ja bila mlada i bila mnogo zanimljivija od škole. I ja nisam nikada ni probala da upišem akademiju dramskih, nisam izašla ni na prijem, ni ništa. Zašto bi kad ti je Bog dao talenat? Pa ne zato što nisam prosto bila u takvoj sredini gde je bilo ko tamo išao, mislim nisam ni ono iz porodice koja je tamo, znači ja sam htela da budem spisateljica, ja sam htela da pišem neke knjige i u tim knjigama sam htela da ono se najviše, to mi je uvek bilo najzanimljivije, da se bavim nekim zanimljivim likovima i da pričam priče. Ja mnogo volim da pričam priče. Ja mislim da dobra sam u tome da pričam priču. I kao to je, eto sad, bez ikakve ono želje da dobijem ikada ikakvu nagradu ili da se, ne znam šta, mislim super bi bilo da mogu da zarađujem, ali nisam došla do tog nivoa i nikada. Mislim, nikada naš nije nešto sa to, da možeš da živiš od pisanja. Mislim, to je super što profesionalni pisci mogu tako. A dobro, u Srbiji ne. Ja sada, pa ne znam, ja znaš, ti sad kad bi opet da se vratimo na to sa kao, pa nemam pojma, ja sam neka, ja imam utisak da je meni to hobi ove 4 godine, znaš, da ja pišem, jer ja, znači, nemam u pripremi ništa, ja to radim u neko vreme koje ja maznem za sebe, ne znam, nekako nije mi, znaš, tako da, mislim, to je sve, naravno, sa jednom ozbiljnom dozom ironije neke izgovaram, ali, mislim, svakako nije zabavno, brate, biti poznat, mislim, baš si ono, nekako moraš da budeš kreten, da budeš poznata lično. Znaš, moraš da se ložiš na sebe, da nešto, znaš, se kao ističeš, da zašto bi to radio? Da, kao, šta će ti to? Ali sam to shvatila sa tim lisicama. I to je super, super što mi se desilo. Ja slučajno znam za tu foru, jer ja sam jedno vreme bio uhvaćen kao u te korporativne fore, pa sam bio direktor marketinga Lagune i onda sam shvatio, i onda meni kao jedan naš pisac koji ceo život pati da bude pisac i meni rekao, lako je tebi, ti si bio poznat i pre nego što si počeo da pišeš. Pazi ti njegovu konstataciju, što znači biti poznat? To što me zna 15, 20, 500 ljudi po gradu, ne znaju me sigurno ono kao zato što sam lepo svirao gitaru. Neko pitaj Boga po čemu me znaju i taj kompleks kao poznatosti je meni potpuno nejasan. Znaš, kad mene zovu, ne znam, u jutarnji program da dođem i kažem, ljudi, brate, ceo život se jebate borim da ne moram da ustajem pre 9-10 ujutru, ti mene zoveš nešto što ja nikada nisam gledao, da bi ja uletao u agendu koji non stop ponavljate, meljete, dosadni ste, jebate više, ono, znaš, kao te priče, da li si ovo, da li si ono, da li si za ovoga, da li si za onoga, potpuno je već ono to izgubilo svaki smisao, a to je sve, nervira me sve zato što sam straight. Znaš, ja sam sad ono u tom trenutku, ja sam sad postao onaj pravi koji sam podlegao zabranama. Ali ti moraš da slušaš Mark Marona, mislim, moraš da ga slušaš malo više, zato što je on isto straight, a ne znam, on je duže od tebe, ni godinu dana, ali je mnogo... Ma vratit ću se. I on je stalno... Ne, zato što on užasno zabavno govori o svemu tom, mislim, u tom svom straight stanju. Nego sam samo tela da kažem za to rano buđenje i sve, to jednom sam išla sam u neku... Jednom sam ustala ujutru. Jednom sam ustala ujutru rano da bih išla da snimam neku emisiju o kuvanju, znaš. Moja baka, ozbiljno, moja baka, mamina mama, ona je ceo život bila domaćica, znaš. Ona je to kao rođena Beograđanka, mazno je Crnogorac i uopšte ne moram dalje da pričam. Ali ona je to kao držala na svojim leđima 3 ćerke i 3 njihove porodice i sve to i kuvala je za nas. I zato mi je između ostalog
ekstremno drago što sada kreće cela ta priča o neplaćenom radu. Znači, to mi je ono huge thing, razumeš, što je baš... Ova riba je dobila presudu, nešto 30 godina je dobila kintu što je radila, kuvala i čistila kuću, je li tako? Da, ne znam, to nisam ispratila, ali sad, pratim celu tu stvar kako to može sve da se reši. Ali da sad da se vratimo na moje kuvanje. U svakom slučaju, baka je to kuvala ceo život i onda kad ona se znala sa Ružicom Sokić, znaš, koja je živela u Kronskoj, i onda kada Ružica Sokić bude na prozoru, a ja prolazim sa bakom, to se nije desilo jednom, nego svaki put, onda baka kaže, Ružice, ova moja unuka, ona je spisateljica i tako bilo kao velika stvar. A onda sam ja otišla da kuvam, znaš, da pokažem da ja sam kuvarica, kao daš moja baka, kao to, umem da budem domaćica, tako da to mi je bilo jedino s čemu sam se radovala da ujutru idem. U jutarnjem programu. Da, i uopšte to, da nije bilo bake, nisam sigurna da bi se snimala kako kuvam, ali to je, eto, bilo super. Čitao sam sad ja sam se sad spremao za emisiju i sad nešto sam pročitao što si govorili i onda sam iskapirao, ajde da skratim, da mi živimo u nekom kontrolisanom društvu, da nam se nameću to da je ono kao lepo biti straight. Znaš, i onda ja neću biti straight samo zato što mi nameću da budem straight. Kad su počeli da anatemišu, ne znam, sve vrste sloboda, sve vrste, ne znam, alkohola, sve vrste pušenja, droga, sve je to stavljeno na bukvalno ljudi koji to rade su stavljeni na stup srama i meni se to ne dopada. Znaš, meni je to kao bukvalno ubijanje ljudske slobode, ne mislim da sad treba deliti heroin šakom i kapom po Beogradu, nego naprosto malo je lakše kada si na nekom drugačijem stanju svesti. Nemam pojma, meni je to nekako ne znam, znaš šta, ja posle svega... cirkali to pivo, pa smo se družili, pa nekako glasnije pričaš, pa se više smeješ, pa drugačije razmišljaš, slobodniji si u ophođenju, umeš da lupiš nešto. Ljudi se rade od kad, mislim, od uvek. Od Isusa, da. Sad nekako tu svako bira svoj put i gleda šta i kako. Mislim, najlakše je ceo život biti totalno straight i reći da je straight super. Znaš, nekako više ja verujem onima koji su to kao postali straight, a nisu bili ranije, zato što, znaš, oni znaju o čemu pričaju. Mislim, pa kažu, znaš, to super je biti trezan, znaš, verujem ti da je super biti trezan, zato što si bio ovako i onako, imaš nekakvo iskustvo. Ja pušim puno i nemam problem sa tim što pušim, mislim, još uvek nemam nikakve zdravstvene probleme, barem ja tako mislim, ali odlučila sam, par stvari sam odlučila, znači ne idem u goste kod ljudi kod kojih nije dozvoljeno pušenje u stanu i koji ne primaju psa da dođe u stan, bez obzira da li ću doći sa psom ili neću. Ja takve ne znam. I da treba da se izuvaš. Znači, to su tri stvari kod koje, znači, nema šanse da ti dođe u goste. Pa nemoj da ideš na Novi Beograd, rešena situacija. Pa dobro, nemam pojma, ali eto, to je neki zaključak. Da se izuvaju. I stvarno, pa ne, zato što je to neko ludilo, znaš... A ne, da ne unosiš blato u kuću, to ti je ta fora, razumeš, oni se ali jel živiš na selu, brate, znači, pa koja je navika? Znači, nema navike, ljudi su se izuvali na selu sa smislom da ne bi uneli blato, jer nema asfalta i ostane im sve, mislim, onda su ostavljali zato cipele ispred vrata, da ne bi unosili ili su imali crevo kojim ga operu i tako dalje i zato su se izuvali. Ali kao da se izuvaš u gradu gde si kao, mislim, zato što šta ti je ta gajba, onda spavaća soba, mislim, šta će ti onda dnevna soba? Pa dobro, moj ortak je našao babu na parkingu, krenula da traži da piše iz gajbe i zašao.
I onda je bilo ne bako tamo, tako da ono, pa dobro, to je, kako ti kažem, u gradu je uvijek postoje mali grad, znaš, nukleus, ja se sećam, kada je bilo bombardovanje, znaš, dignute tako neke stvari i sad na Slavi je bilo ono, volimo te otadžbinu naša, ne znam, ja, oni plakati Sloba i te fore i onda je neko napisao onaj ludački grafit, ono, uzmeš jedan Hoffman ujutru i ceo dan zlo i naopako. I sad, ja sam se bukvalno 3 dana smeo, Hoffman je inače najjači LSD za ove dvoje strejtara koji slušaju ovaj podcast i ne znaju, i onda je meni bilo kao to super, kao neko je u mom gradu ono napisao, kao uzmeš 3 ujutru i kao ceo dan ti je zlo i naopako, jebeš i bombardovanje i otadžbinu našu, tako da taj duh, ono, prosto to neizuvački duh ljudi ovde opstaje i naši klinci će da dovuku to na scenu. Ja sam si gledao, izašla su 2 dokumentarca o LSD-u i to oba smo gledali porodično. Mi sve porodično to tako gledamo, mislim nama je to sve okej i to, pošto moj muž ima 2 ćerke, pa sa tom mlađom ćerkom takođe, mislim sve prolazimo. Nemam pojma, znaš šta, droge su mnogo važne, nekako sociološki su važne. Eksperimenti. Šta se dešava, znaš, ti si imao, znači, heroin, to 70, je li tako? Mislim, to je... A heroin je uleteo krajem 70-ih, da, trajao je cele 80-te, onda je u 90-im puko drugi, on je onda krenuo da nekako pada. Mislim, sad ne pričamo o narodu, ne pričamo sad ovim bogatašima i zvezdama što su rokali kokain i tako. Sredstvo za masovnu upotrebu je bio heroin. Pričamo o Beogradu, znači tih godina. Onda je krenuo ekstazi i onda je u stvari sa ekstazijem krenula ta fora da da je lakše prosto spustiti se sa ekstazija heroinom, jel? Jeste, pa tako je bilo. Onda je tu pukla jedna druga generacija ljudi koji su se ozbiljno navukli. Iznavlačili su se kao stoka bili, to je neverovatno bilo, da. I onda, posle toga, više heroin nekako, hvala Bogu, nije bio toliko... Pa nema ga ni sada. Da, na moju veliku radost. Zato što su se pojavile te neke pilule i sad ja to stvarno se ne razumem. Dobro, ta treća generacija ne mogu čak ni da pričam, zato što ne znam ništa o tome, ali ta vrsta tih novih droga je u stvari... Hoću kažem da je sve to nekako pratilo dešavanja i neki puls grada. Mislim, imalo je veze. Znači, nisi mogao da razdvojiš to. Nisu se svi, naravno, drogirala se jedna ekipa, ali kao, znaš, imalo je veze i sa muzikom koja se slušala i koja je došla i koja je nastavila da se sluša i sa psihologijom tih ljudi koji su na tim drogama, znaš, ovi na heroinu su bili nekako mirni, stondiraju, odsutni, nemaju pojma, ovi na ekstaziju su bili veseli, grze, onda ovi sada treći ti ni ne možeš vrlo često da uopšte provališ da li su drogirani, samo su prosto razvaljeni i ne znam sad tu šta se dešava sa emocijama, znaš, šta te, ovo te, ne znam, ogluplja. Mislim, vrlo je sve kompleksno, sad to bi trebalo priča neki stručnjak, a ne sada gradski ljudi. Mi kao gradski ljudi, uličari, blejači. Vidiš kao u toj blejačini ti vidiš da je ovo ekipa sad na novim sedativima, znaš, kao prosto... Pa to je isto, sad su svi, sad niko ne puši, svi su na sedativima, ma važi. Sad je kao to, ne pušiš cigare, ali ne znam, da bez sedinima si ili šta god već im se prepisuje, imaš neku vrstu nervoze, nečim moraš da je... Moraš da se sabiješ, pa grad je brz, grad je živi organizam i u gradu moraš da živiš brzo, sad svako ne može da stigne tu brzinu da uskoči u taj ritam, razumeš, i onda to tu, ali... A šta ti misliš da kad bi ti sad recimo živeo na selu i živeo tako mirno da ne bi pušio? Ja mislim da bi još više pušio. Šikao bi rakiju. Pa dobro, šikao bi rakiju, na primer, da. Tuko ženu. Otkud znaš šta bi radio? Pa ne, ja ne volim tišinu.
Ne, znaš, ja se sećam to selo... A odakle vučeš zabavu ti? Zabavu vučem... Eksterno ili interno? Ne, ja imam foru da kad sam skretao da se zabavljam po gradu, ja sam imao foru da slušam na gajbi muziku i da sa tom muzikom izletim napolje. I onda kad izletim napolje sa muzikom... Je. Ne, imam ono kao, ja sam imao, mene su zajebavali da sam ja broj 1 su mi Ramonsi, broj 2 Jasna Zlokića, broj 3 Sex Pistols, kao pošto sam ja se izleteo u jednom trenutku da mi se sviđa ona pesma Jasna Skitnica, Jasna Zlokić i naravno da su me kasapili i dan danas me zezaju zbog toga. Tačno tako sam imao taj kao foru, obučem se kao i onda, ne znam, stavim neku ploču kao i onda ja krenem, znaš, da li sam ja, ne znam, u tom trenutku Jan Gilan ili sam ja u tom trenutku, ne znam, Sid Vicious ili sam ja u tom trenutku Šaban Šaulić. Ja se isto maskiram, da, ja se maskiram svako jutro. Imam, mislim, nekako, nije baš da uvek konkretno znam ko sam, ali imam to da moram sama da sebe zabavim za taj dan. I slušam muziku. Ali nemam problem. Da. Znaš, zavisi, ako čujem nove fosile, jebi ga, ono kao, ne znam, budem kao leptir ceo dan, ako čujem nešto, drugačije. Ne, imao sam tu foru i onda sam se, odem pa cirnem nešto i onda posle te cirke sam dosta dugo dignut, pa ako odem u tom dignutnom stanju kući ili neka žena, devojka, ekipa, neki chill out ili nešto, to je sve super do momenta spuštanja. Uvek kada sam se spuštao, imao sam foru bežim kući. I onda sam se spuštao kući i to me spaslo. I zato živim 56 godina ovako kakav jesam, jer sam bežao od tog hemijskog spuštanja, to što si rekla ekstazi, pa kao idemo se spustimo heroinom, nešto kao to opravdanje da se radim. Ja nisam imao nikad, nego ja volim to ono na prirodno. Ne znam, ja ti pričam šta sam čula onako po ulici, mislim, ne znam, ja sam neki stručnjak. Dobro, ja nisam čuo, ja sam gledao, radio sam i ja to, nije da nisam da... Duhovita sam. Ma dobro, svi smo mi pošli. Ne, veze, samo ti kažem da, ne znam, meni je to kao, važno je da ta zabava bude unutar tebe. Mislim, znaš, kao, meni dosada mi je najveći neprijatelj, ali uglavnom mi nikad nije dosada. Mislim, stvar je toga kako se ti voziš sam sa sobom. Jel imaš muziku u glavi non stop? Ne, znači ja sam najgora na svetu. Ja imam non stop neku pesmu u glavi. Kad mi izađu muž i dete, kad izađu iz kuće, ja prvo što uradim, ja pogasim sve uređaje. Dobro, ali tebi svira nešto u glavi. Ništa mi ne svira, znači tišina, genijalna jedna tišina. Ja sam ko klinka, majke, ja sam ko klinka mnogo volala da gledam, pošto nije bilo ekrana tad i sve to, mnogo sam volala gledam plafon. Znaš, kad legneš i gledaš onaj beli plafon, to sam mogla, znači, satima da kao to, nešto, gledam beli plafon, nemam pojma, užasno me raduju tišina i ništa. Ja se tišine plašim, meni je najveći strah to, kad si rekla malo pre selo, meni stalno nešto diše iza mene. Znaš, mi smo bili na Kopaoniku u nekom hotelu i ja kao treba prošetam sad, ja sam bio u fazonu, jel moraš. I onda sam izašao i bilo je neko vreme, nemam pojma, i pa Ugi zapali negdje i sad ja za njim, Ugi, i on je nestao. I ja idem i kako napravim korak, ja stanem, nema jebate, okrenem se, ali pazi ti, ja sam bio u Harlemu kad nije smelo da se ide, ja sam bio kad su bili neredi u Los Angelesu, ja sam ovde preživao sve tuče smurio, samo da su ljudi, udri po meni kordon, bacaj na bombe na mene, bodi me nožima, samo nemoj u tišinu da me učeš, jer ja u tišini bukvalno imam paranoju. Zato sam ja rekao da ja nikad neću umreti, jer verovatno smrt nosi tu tišinu i meni će biti jako dosadno onda. I onda ja to ne želim da mi se desi, a to da sedim i da gledam u plafon nikada, ali nijednog trenutka, ja ne znam. Znači satima, pa ne znam da ti prepričam, ali satima, to sam, znači ko klinka, sećam se toga, da to kao obožavam, dobro, ovdje ima paučine gore. Jer Keva, znaš, Kević, ali su to kao imali gajbu puno slika, sve je stalno bila, mi ujutro kad se brat i ja probudimo, uvek je puna kuća, znači stalno je bila puna kuća. Jesmo mi odvalili ovaj razgovor, jer se meni čini? Meni do jaja. Ćeš da završavam? Pa možemo, mislim, ako se ti žuriš... Ne, okej sam. Ne, meni je super da brbljaš, nego teo sam još da...
Pakleno smo digresivni, evo samo to da ti kažem na našoj prvoj kafi, a to će se sigurno i nastaviti ako bude bilo još kafa. Šta ti to znači digresivno? Pa stalno imamo neku digresiju na temu, ti postaviš pitanje, onda ti ja kažem, ali čekaj, ovo prvo što si rekao na početku, samo te ti kažem vezano za to, pa se onda vraćam. Pa ja obožavam tako ljudi, pa nemoj, ja često zaboravim, zato što mislim da sam se uželeo ljudi da pričam ovakve razgovore i onda kao stalno ta digresija jurca, jer smo se nešto smo se otuđili svi u poslednje vreme. Znaš, nekako smo baš u tom fazonu ležimo i gledamo u plafon i svako sluša muziku za sebe, svako šeta psa za sebe, nema više ne znam, da odemo na koncert pa da se, kao, ne znam, skačemo na koncertu, valjda je to ta neko srednja ali klinci skaču, nego samo je to prosto. Jer znaš te fora, ti kad si mlad, onda svi ste mladi, pa ste svi isti, pa tu sličnih ste ukusa, tako se i birate i sve to. Ali suštinski ste vi svi i tad kad ste mladi neki različiti ljudi koji dolaze iz nekih različitih sredina, različito vaspitani i tako dalje. I onda kako prolaze godine, vi se razdvajate, razumeš, razdvajate se po načinu života, po načinu razmišljanja. I smanjuje ti se ekipa. Sa 40 se smanji, ode jedan deo, sa 50 ode drugi. Zato što počinjete toliko da se razlikujete da ne možete više da se skapirate ili ti je dosadno s nekim i onda biraš te mnogo mlađe ili mnogo starije ljude sa kojima se kapiraš, koje ne znaš ceo život i to je kao taj neki dijamančić što ti se povremeno desi da kao se s nekim ukapiraš da možeš da pričaš, da ste isti, jer malo nisu ljudi zgusnuti po generacijama da su slični i da treba da se druže, nego su moraju da se nađu, nekako magnet da ih privuče. I onda ti imaš u stvari sve manje i manje ljudi oko sebe, ali su ti onda odnosi i razgovori mnogo kvalitetniji i uvek ti nešto uključiti. Jeste, ali mene nervira što se to inicira već i to posle neke sahrane, pošto je kao nekako smo generacijski počeli, ne, ozbiljno, majka mi, meni kad se javio grobar na Novom groblju prošlo, 2019. je bila čarobna, svake nedelje sam išao po grobljima i u jednom trenutku se meni grobar, kao opet ti, ja kažem, dobro je da nisam ja zvezda dana, tako da tačno je to je te neke koordinate u gradu koje zašto mi nalećemo jedni na druge na ulici i zašto pričamo, to su neke podzemne vode koje su nas približili u svemu ovome. Došao je kelner da nam naplati, ja ću da platim ovu kafu. Meni je bilo super, znaš, ja bi sad kao da ne prekidamo mi ovu priču, javi se na telefon, to je prosto kao, ovo je podcast, ovde je sve dozvoljeno, neću da ti kažem hvala ti, pošto ne znam na čemu bi bilo hvala, meni je bilo jako drago. Hvala tebi na knjizi. Ne, meni je bilo jako drago da pričam s tobom, zato što ne znam, ali vidiš ti foru, jebote, kao da smo pričali svaki dan ceo život. To je to, to je nevjerojatno. I to su sad... Znaš, kako ljudi u stvari uopšte ne mogu da provole da ne treba da se trpaju. Ja to zovem isti buketić. Da, to je to. I to je super. Isti paketić. Mene prvo ti kažem, niko ni ne vuče za rukav da se druži, nego ja sam potpuno okej. I za mene misle da sam žešći drkađija, tako da meni to sasvim odgovara. Ne znam šta misle, mislim, samo prosto nisu čak ja se više javljam, znaš, ja imam onaj problem sa polupoznatima i ja se svima javim. Brate, ja imam tu foru. Svima se javljam na ulici i dosta me čudno, jer nije svako radostan da mu se javi ovako gospođo u godinama, kao što sam ja, razumeš, neka manijakinja. Šta ti, ja se ljubim s ljudima. Ali svima kažem, ćao. Znaš koja je fora, Ćutke, moj ortak ima babu koja je još 80-ih, kad se Bane Vukašinović pojavi na televiziji Beogradskoj hronici i kaže, dobro večer, dragi gledalci, a ona kaže, zdravo, Bane! A ja sam se javio Vincentu Casselu u Londonu. Ja kao, haj. I onda sam bio u fazonu, jebote, uvijek nalećem na ove naše, posvuda po svetu. I onda mi Bojana kaže, degeneriče, to je kao Vincent Cassel. I onda je rekla, pa idem da se slikam s njim. Onda je on nju oduvao, onda sam je rekao da bi Monika Belucci, naravno, žela da se slika sa mnom, ali to mi je bilo najluđe fora. Pa ja se javim čovjeku
I on meni kao, mi smo tu, kao, gde si, brate, evo, tu sam, kako si, i još ja kao jebote, od ovih naših ne možeš da pobegneš nigde. Ana Rodić, podcast, sad se te kažem spot, Treći svet, podcast Treći svet, produkcija Maskom, Uroš Bogdanović bio s nama, hvala Anči, živa bila, velika porasta. Hvala vama. Treći svet. Treći svet.